našoj ledenoj se ovo, da neko da ovamo na, na ovome, kako se sajmi, na sajmiš. E, vi ste mene 67. tada 66. Tada kad smo bili šampioni, ja bio klinac. Od 14-15 godina. E sad vidim. To je bilo tako i ostalo je, registrovat će se tako, a kako je danas, to ćemo drugom prilikom. E sad vi nešto registrovali, posle toga sam ja, kao sam u Vojvodini, šta je to ćemo? Vratio sam ja dosta, tako da kažem, te utakmice gde su omladinci igrali, bez daljnjeg Liške je bio ta izrazito levo krilo. Mogu se bilo uporediti sa ovim Džajom. Jel izrazito levo? Da, to i Džaja sam isto, i on je to izjavio. Pa i Džaja sam rekao da sam njegov pravi nastavnik. Pa jasno. Tako se ćemo negdje i centar šutima i igrom. Pa jasno. Vi ste bili prvi Džaja, kakav je bio da se pojavio? Pa, šta da vam kažem? Svaki drugi omladinci koji znaju da igraju fudbal. Najbolji. Tačno. Mislim da je kod nas malo sad zapostavljen talenat. I sad smo krenuli da školujemo decu u ovim, tako da kažem, privatnim školama. To je daleko od razvoja talenta. Jer tu nije nijedan došao da talentovan dečak. Nego je to roditelj htio sin da mu bude fudbaler. Da, ja sam dete sa sela došao, iz Budisave moje. Toliko uspeo si, bez zajedne. Uspeo si. Jel imaš još nešto? Šta je drugo? Mislim, ovako privatno, mi smo imali neke naročite kontakte. Da, ja sam otišao brzo, protiv nas sam postao po 17 godina i 3 mjeseca. 69. sam debitio, 22. gdje sam protiv radnika iz Kragujevca. Znači... Da. A bio sam već omladinski reprezentativac Jugoslavije, standardni, igrao sam na evropskom prvenstvu i bio sam kapiten omladinske reprezentacije, to je čak biće mladinić, bio selektor. Treneri su mi bili pokojni Stevan Ćele Vilotić, zatim Zalma Marković, Mihić i ovaj Tomislav Ivić iz Hajduka. Da, da. Bila da, ona, ta naša generacija je bila strašna. Borota, Janjus, Filipović, Panajotović, Muženić, Peruzović, Jovani Šurja, Kečkeš, Čopor, Mijac. Ja sam bio jedini da onda osjeća. Da, bio je Moča Bošković izabrani Šarenac u prvom krugu kad smo na Cetinu 69. igrali turnir Republike i Pokrajina. I onda oni su, Moča još bio, Šarenac je otvao, Moča još bio u reprezentaciji sve, ali nije mogao onda pored. Onda je on, onaj Peruzović tu bio taj Boljat, Buran, Kojović. I ti, Moča je bio otpao, jedini sam ja ostao i od 69. do 73. sam bio standardni reprezentativac. Igrao sam zvanično, ja kažem, ne računam preko 30 sigurno, ali sam 11 do omladinsku i kapiten bio. Za mladu dve i jednu za B reprezentaciju. Za mladu sam igrao sa Kustodićem, a za B reprezentaciju sam igrao sa Radom. Idemo. Evo, poštovani gledalci, vidjeli ste samo jedan delić od priloga koje smo pripremili. Biće toga još. Slavko Ličinar, legenda jugoslovenskog fudbala i legenda fudbalskog kluba Vojvodina. Večeras je naš gost. Telefon za uključenje vaša u program 612-062. Gospodin Ličina, šta kažete vi o ovim mišljenjima vaših savremenika, vaših saigrača? Tu su bile između ostalog dvojica vaših trenera, gospodin Malešev i gospodin Ristić. Čuli ste kako su se izrazili o vama, da li je to zaista bilo? Pa ja nemam šta da kažem, ja sam govorio na terenu. I na treninzima, što kaže, jer čovjek ne bi mogao, jer prvo moraš da se pokažeš pre toga. Znači, oni su sve u meni su uvidjeli i nisu se, mislim, niko nije... Od moje Budisave što su me spazili i treneri koji su mi bili, što sam rekao, Čika Učavu Ponatka, Čika Stipan Lukić koji mi i ta, što kaže, bio veliki je bio stručnjak i mene ubacio i moje tu tako osjeća da me ubacio sa 13-14 godina, ja sam specijalista preigrao za prvi tim već. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Poštovanje, izvolite. Slavka Ličinara, pozdravljam sve
Dobro veče, Striče, dobro veče i tebi i Strin. Pozdravljam sve u studiju. Hvala. Sve saradnike Slavkove koji su u njegovoj karijeri sa njim se razivali i sa njim se družili. Također pozdravljam pre svega voditelja. Hvala. I moga sinovca, na koga se, s kim se ponosim, zbog njegove izuzetne ovako angažovanosti u sportu, u fudbalu. I želim mu dobro zdravlje i da se u buduće okrene nečemu što će mu biti od koristi, a on, on zna na čega mislim. To je, jeste. Hvala, je, hvala, Striče. To je ovako amatersko njegovo pevanje i tako dalje. Yes. Evo, toliko hvala i svako dobro želim i vama koji vodite emisiju i svima saradnicima i Slavu Količinaru. Ja vas puno pozdravljam, Striče, vas i... Da, dobro. Hvala vam na javljanju. O Slavku Ličinaru ima mnogo, mnogo toga da se kaže. Zaista je mnogo zaslužio i ova jedna emisija veoma je kratka da bi se bar jedan deo od onoga što je on postigao u fudbalu prikazao i prezentirao vama, poštovani gledalci. Još jednom da vas posjetim, 612-062. A sada bih zamolio režiju, pošto smo skučeni sa vremenom, da vidimo prilog broj 2. Što se tiče fudbalera Ličinara, pre svega drago mi je da me pozvao i drago mi je da mogu da kažem o čoveku koji izuzetno cenio sam i cenim ga i sad i poštujem. Jedan čovjek bio familijan, dobar igrač i lično mislim da je možda i više zaslužio pažnje nego što je do sad prema njemu postupano. Smatram da ne samo on, nego mislim i ovi ostali malo igrači, ali posebno njemu. Smatram da Ličinar je zaslužio to, da. Smatram da je Ličinar to zaslužio, jer je to stvarno bio, posle Vasija Pušibrka, bio jedan od najboljih igrača u Vojvodini. Bio je u reprezentaciji, bio je u onoj jednoj divnoj i dobroj generaciji sa Ivezićem, Nikezićem i ovim Lerincem. I mislim lično da o njemu imam sve najbolje. Ja sam navijao, gledao kad ste bili šampioni, ja sam bio klinac, onda sam završao 8. razred. 66. Period vremena u kome je Slavko Ličinar nastupao za naš klub, može se reći da su ga obeležili ljudi sa velikim željama i nastojanjima da teže ka nekakvom napretku, ka boljitku u životu. Tako da je i fudbal ulepšavao tu opšte povoljnu jednu društvenu klimu i fudbal i fudbaleri činili su, rekao bih, i tu društvenu klimu romantičnom i na neki način je ulepšavan taj ukupan život i pitisanje ljudi. Slavkovi centar šutevi, Slavkovi pogoci, Slavkovi driblinzi ostaće u sećanju mnogih naših navijača kao nešto što je bio vrhunac fudbalskog umeća i fudbalske igre. Sve ono što je Slavko kao fudbaler učinio i uradio igrajući dugo godina za naš klub, učinio je to na takav način da je iza sebe ostavio jedan najlepši ljudski, a i sportski trag po kome će ga ljudi dugo pamtiti i po čemu će ga oni spominjati. Gospodine, da? Tu ste? Tu sam. E, možete, Đorđe, Tarakšija, ovde možete reći nešto o Ličketu, ako želite, snimamo vas. Znate šta, ja bih mogao da pričam i da pravim jednu istoriju o toj ekipi kompletnoj, gde je Ličinar bio taj koji je učestvovao u svim napadima, najposlušniji, najbrži i leva noga mu je bila zlatna. Jedan primer mogu da vam kažem, mi smo pobedili Hajduka u Splitu 4-1, a je glavni igrač koji je trebao da bude po levoj strani je bio Ličinar. Mi nismo jurili Johnny je igrao Hajduka desnog veka, nego smo mu dali slobodu da se ne vraća,
a da jedan od naših igrača koji je najbliži zatvara Johnny-u da ne prođe skroz. I mi smo dobili, zahvaljujući Ličke tu utakmicu, ili je mudro odigrao svih 90 minuta. Tako da Ličke, ne samo ta utakmica, nego sve utakmice, mi smo uglavnom išli preko napada, preko Ličketa, a smo Laciku, Lacika je po desnoj strani bio iznenađenje. Ja ne znam da se vi sećate tog tima našega, koji je zaista igrao najmodernije. Možete navesti ekipu. Molim? Možete navesti šef ekipu tu našu, od Svilara pa do levog krila. Pa mogu bi, ali ne, nije ni sad... A bila je kluba je mogla da igra, bilo je sve jedno ko može, jel tako? Pazite, ja mislim da je to bio već onaj način kako treba igrati taj totalni fudbal. Kako ste vi rekli, da spavate u sred noći, da vas bude sastav tima koji je? Pa to je sigurno tako, to je, ali koliko je prošlo tu, 20 godina, 30, puno godina je prošlo od toga, ja sve njih znam i sigurno da ću doći, da ako je moguće da i pokupim sve, da napravimo jedno veče ili neko slavlje, da posjetimo na sve to. Mi smo imali prvaka koji je zaista osvojio ubedljivo prvenstvo, kažem ubedljivo jer su igrali dobro, ali nisu igrali takav fudbal, nisu igrali to što smo mi sproveli i počeli da sprovodimo u jugoslovenskom fudbalu. Ja ne znam da li ste, da vi verovatno niste dolazili na treninge. Naši treninzi su bili usmereni uvek na utakmicu koja nam dolazi. Tako da smo skupili bodova da nije Zvezda nesretna dala Hajduku i to nikad Zvezdi neću zaboraviti. A to se sad kaju šefe i Olja Petrović, pokojni Pižon i Dule Savić su nam rekli da su znali da će doći do raspada i toga svega, nikad ne bi to uradili. A oni su kupili utakmicu, da kažem, u Sarajevu i isti rezultat je bio 2-1. Da. Pa sa njima je otišao onaj golman Zvezde, kako se zvao. Otišao ga, Hajduk ga je uzeo. Tu utakmica kad se završila, taj golman njihov Zvezdin je otišao i ga Zvezda dala njima. Da. To su stvari koje nisu korektne od Zvezde. Yes. Jer mene je tada njihov sekretar Ćosić zvao da dođem i ja na večeru uveče utakmice. Pa ja kažem, ja sam trener, ja ne mogu doći. Zovite vi mog predsjednika, pošto će doći predsjednik iz Hajduka. Ali to je tako leglo, niti oni zvali nas, niti ništa, ali je predsjednik Hajduka bio zato na večeri uveče utakmice. Da, sećate se šefe kad ste vi, i to imam ja u tempo, prozivali smo tim Hajduka, taj legendari, najčuveni, najjači, da igramo gde god hoće, na Kosmosu i na Mesecu, a Ivić je odbio, nije smeo da igramo, bez obzira da vidimo ko je prvi. Nisu smeli da pristanu. Jeste. Pa to je, ako se ti se, kako se ne bi sećao, ja znam, otišli smo u Skoplje. Da. Pa to je, narod je došao da gleda kako vi igrate. Tako. Oni su nama čestitali. To je bilo pitanje samo koliko golova ćemo dati. Jeste. Ja taj tim ne mogu nikad zaboraviti. I to je tim koji, ja mislim, je igrao najbolji futbal. Ja vas molio da ga ovako sad, da ga od jednog od golmana do... Od Svilara, pa zna to za kako... A ne mogu da se setim. Svilar, Jurčić, Mokuš, Vujkov... Da, u prilike to, da ovaj... Novoselac, Vujkov, Novoselac, Rutonski, Lerin, Civezić, onda igrao Bupi, Vučeković, pošto je Pera imao dva žuta, Bobe, Pavković i Ličnar, ja. Jeste, to je. Ja se sigurno to da je to. Ja se sećam vrlo dobro, ali momentalno kad bi trebao da izdiktiram ceo tip, nisam baš siguran da ne bi pogrešio. Ratko Svilar, dobar dan. Dobar dan, Ratko. Zdravo, Rale. Ja se trenutno nalazim u Belgiji. Vi ste me pozvali povodom mog velikog prijatelja i Ličnara, koji je igrao sa mnom, odnosno ja sa njim u Vojvodini. Šta ja mogu da kažem za Ličketa? Ličke i sve u superlativu, on je izvanredan jedan čovjek. Izvanredan igrač, ima levu nogu i imao je levu nogu. Ja mislim posle Džajića, Skobara Džajića, jedna od najboljih leve noge u bivšoj Jugoslaviji, to je bila od Ličnjara. Moje i
nesreću koju smo svi ovako, ako mogu da kažem, teško prihvatili. Umrla mu ćerka, sad sam se čuo sa njim i čujemo da je počeo da peva, da ima velikog uspeha. Ja mu želim da on sebi želi, odnosno sve najbolje njemu i njegove familije. Hvala ti, Rale, takođe i tebi. Kazi dalje. Hajde, živi. Kazi kako nismo prvi bili, zbog čega? A bili smo moralni, smo prvaci. Mi smo moralni prvaci bili, sigurno osvojili smo drugo mesto, to je bilo 74. i 5. je li tako? Tačno. Evo, sad je Toškara rekao, baš kaže, da na sred meseca izazivali smo tu ekipu i sve, Ivić nije smeo da pristane. Gde god hoće da igramo, da razigravamo za prvo mesto, tog atomskog Hajduka. Nije nam dao ni jedan gol, svi 7 golova smo mi dali, 2-0 u Novom Sadu i 5-0 za nas tamo. Sećaš ti, Marela, kako ste zadnji minut? Ispričaj malo to. U zadnjem minutu prvog polovremena Martin dao je autogol, inače Ličke bio jedan od najboljih na utakmicu, u stvari svi su bili dobri, ako mogu tako da kažem, 1-4 su dobili Hajduka, a Ličke je izuzetno igrao i mislim da smo te godine zasluženo trebali da budemo prvi, međutim ja mislim da je Hajduk kupio utakmicu od Zvezde, koliko ja sam. Ne 100%, pa pripisno je i Dule Savić i Petrović i Olja pokojni. Jeste, ali teško sad pričati, samo mi je što naša generacija nije bila prva. Ali čestitam Vojvodini, ovoj drugoj generaciji koja je bila i prva i pre nas, i ja mislim da Vojvodina je zaslužila ne samo onda u ona vremena i pre naše generacije i posle, nego i sada da bude u samom vrhu fudbala kod nas. Pa mogu da kažem da mi je drago i lepo je bilo igrati sa ovakvim jednim igračom kao što je bio Ličko. Imao je sve, tad u to vreme. Ono što danas imaju, što kaže ovi levi i spoljni, tako kako ih zovu, to Ličke, onda smo mi to kazali, levo krilo. Ja sam počasti i smen bio i trener. Jeste i trener. On je tad imao sve to što danas imaju ovi najbolji igrači i najsavremeniji fudbal. Imao je brzinu, imao je tehniku, imao je taj centar šut koji malo je ko imao, što kaže sad Ličke, Aladžaja. Evo, doživeo je sad i ove godine i drago mi je što mogu samo da kažem sve najlepše o njemu i kao čoveku i kao fudbaleru i našem drugu i prijatelju. I samo neka nastavi ovako i da se družimo i bit će i uspeha i dalje i našoj Vojvodini i njemu kao čoveku. Želim mu sve najbolje.